probamo kod suseda. Da? Ej, zar nisi ti onaj koji nam je prodao ove torbe za čokoladice? Ne sjećam se, ali izgleda mi da vas dvojice imate mnogo torbi. Vi šmekeri ste previše pametni da ne kupite moje patentirane torbe u kojima se nose torbe. Uzet ćemo 20. O, šta mogu da učinim za dvojicu finih momaka? Prodajemo čokoladice, ili biste željeli jednu? O, to divno zvuči. Uzet ću jednu. Jedna čokoladica stiže. Nemam ja vremena za ovo. Našao sam! Jedna čokoladica za finu damu. Čokolada! Ne ide nam baš dobro, Patriče. Potrebno nam je novi pristup, nova taktika. Znam da se skinemo goli. Ne, to ćemo ostaviti za prodaju nekretnina. Nešto nam promiče. Patriče, zašto smo kupili ove torbe? Rekao je da smo prosječni. To je to, učinio je da se osetimo posebno. Da, jeste. Idem da kupim još torbi. Ne, čekaj, Patriče. Zašto mi ne bismo bili fini? A, važi. Ne zaboravi, Patriče, laskaj mušteriji, neka se osjeća dobro. Zdravo. Volim te. Mislim da si možda malčice preterao, stari druže. Pusti mene. Molim vas, odlazite. Kako ste? Kako sam? Kupite čokoladice? Sad je naš. Izvini, čokolade postaje mehunasto salo. Jel tako, ljubavniče? I golica. Ja i čokolada više ne idemo zajedno. 30 dinara. Uzet ću 10. Nismo prodali ni jednu čokoladicu. Izgleda da lako gubimo koncentraciju. Ajde da napravimo pakt da ćemo ostati koncentrisani na prodaju u sledećoj kući. Da se rukujemo. Jesi nešto rekao? Ne zaboravi, koncentracija. Da? Dobar dan, mi prodajemo čokoladice. Zašto blene u mene? Koncentracija. Beži, ludače! Što vam je lepa kuća? Ne razumem gde stalno grešimo. Ja ne razumem ništa. Patriče, mora da ima nešto u ovoj igri prodaje što ne shvatamo.